pravu si, Sanja, znoje se dlanovi ovde, familiji, rođacima, Alise Čeliković iz Labina, dolazi nam iz Istre, iz Hrvatske, ima 32 godine. Alisa je inače zaposlena kao komercijalista, koliko imam podatke, radi dakle u Labinu, je li tako? Jeste, u firmi Cibus. I sada je rešila da malo okuša svoju sreću u Zvezdama Granda. Naravno. Prošla je na audiciji, gde je bila? U Tuzli. U Tuzli? Jeste. Dakle, tu su mladi momci. Jeste, njena podrška, da. Njena podrška, tu je familija. Čekamo, da ili ne. Znam da će prekasno biti, kada pod kožu mi uđeš. I zato molim te, idi, prije nego moje postane tuđe. Ranjena hiljadu puta, u ljubav vjerujem malo, i sebe najmanje dajem, i kad mi je najviše stalo, ne bih preživjela Prema. Da mi odeš kad te zavolim. U moru ljubavi ja uvijek ostrvu tuge nalazim, ne bih tri ne posle prve pesme. To je daje mogućnost, zato je ovaj drugu pesmu normalno. Tri da, tri ne. Za nas kasno je. Nadam se da nije. Da, nekako... On je komercijalista, možda konvertira. Od istoka do zapada, mene tuga napada, srce se zbog tebe raspada. Ja sam na korak do dna, gubim tlo pod nogama, opet si me srećo prodala. Tebi je život dao sve, a tebi to malo je ljubavi za nas. Kasno je i tako ajde, malo si, ajde. Sve je naše propalo, ništa nam nije ostalo. Tebi je život dao sve, a tebi to malo je ljubavi za nas. Kasno je i tako malo pomalo, sve je naše propalo, ništa nam nije ostalo. Ipak ne, Trema je učinila svoje, očigledno, nažalost. Hvala. I takmičarka se na kraju iznenadila. Evo, slobodno ostani, okreni se. Imala si zatvorene oči i uopšte nisi znala šta se dešava i na kraju si videla spušten zid. Misli li razočarana? Slobodno. Pa jesam, naravno. Jesi, dobro. Alisa Čeliković, 32 godine, iz Istre, Hrvatska, mesto Labin. Da. Pa ne znam, evo, ako hoće neko da kaže nešto iz žirija, neka kaže. Pa evo, Neda je imala jedan lep komentar, šta bi tebi bolje ležala? Pa, ja mislim, možda smo se ogrešili ovu djevojku, ženu. Ona ima, ima taj neki talent, možda je više leži pjesme, recimo, Šemse Suljaković ili tako nešto, a? Šta misliš? Pa ne bi rekao, Nedo, znam sa audicije. Ja mislim da bi dobro otpjevala Šemsu. Nema borbe, nema borbe u tvom glasu. Nema probaj, borbe. Ajde. Aj, probaj Šemsu, molim te. Evo, ajde, može. Rodi se već dosta godina ima, ispod starog ubogog krova. Sirotom ocu i majci, ja bejak teret i briga nova. Rodi se već dosta godina ima, ispod starog ubogog krova. Sirotom ocu i majci, ja bejak teret i briga nova. Sad ne krivim ni oca ni majku, tek sad vidim živo šta je.
sirotina ljude svađa, a i ljubav to prestoje. Sad ne krivim ni oca ni majku, tek sad vidim živo šta je. Sirotinja ljude svađa, a i ljubav tad prestaje. Bravo, Mila, bravo, bravo. Imam ja uho. Samo loš odabir pesme. Ovo je bilo... Šta sam ti rekao? Da. Kakav preokret, šta sam ti rekao? Bravo, Nedo. Da si dobila na ovu pesmu 6, da, ja bi te pustio. Ali, pošto je samo 5, ne može. Ne samo. Može, jednostavno, propozicije su takve da ona inače već ispala, ovo je bila dodatna varijanta. Pa, mislim da... Nema, evo, Šaban neka kaže svoje. Mislim da je greška. Molim, Nedo, nemoj da pričaš, hoću Šabana čujem. A ne bih ja sad tu da se nešto ja sad izdvajam, jer već je sve bilo rečeno. Ovo je sad neka njena nagrada koja joj je data sad da otpeva nešto drugo u odnosu na ono što je pevala. Tako da, šta reći? Ono, ako mogu da kažem, malo to menjanje boje glasa u početku je bilo vrlo rogobatno, tako da mi se to nije svidjelo, a ne samo meni, nego nikome. Da. Sad je ovo bilo nešto, eto, daj da vidimo. Dobro, šalim kako se. Bi ona drugo. Ja znam da to ništa ne znači što ću ja da kažem. Ja bih volio da svako zna da peva i svako da prođe. Prema tome, da, ovo je sad neki publiku, višak. Pošto znaju meni da viču ua, zašto li sada Šabanu ne kažu ua? Ajde da vidimo, da li je vidim. Pravo? To su plaćenici koji će reći da, pa tu nema šta to. Znači, evo, publika, molim vas, da li vi... Mislite, kao Šaban sada, ili mislite da ova žena treba da prođe? Da, Šaban je u pravu. Alisa, devojčice, ti si ovo sada da dobila u odnosu na ono ne. A inače, sve skupa to nije definitivno dobro. I to oni znaju, nego malo tako. Prema tome, produkcija kaže ovog puta ne, ali pazi šta ćeš sledeće godine da pevaš. Ima šansu. Hvala. Ajde.